Dobar dan kolege. Ja sam dr. Todd Ferenc, pulmolog iz Bačke Topole. Ja sam član sindikata lekara i farmaceuta Srbije, gde sam i potpredsednik za primarnu zdravstvenu zaštitu. U ovom sindikatu nalazim se isključivo iz interesa pomoći kolegama, lekarima i samom sebi. Vi jako dobro znate da je naša plata u proseku nekih 70.000 dinara, do koje se dolazi nakon višegodišnjeg mučnog školovanja, fakulteta i specijalizacije. Da li vi znate da mi nemamo pravo ni na topli obrok i regres? Upravo iz tog razloga, Sindikat lekara i farmaceuta se trudi da pomogne svima. Trudimo se da postignemo primerenije plate pod jedan, pod dva, da se skine pritisak sa zaposlenih lekara, da nas prime dovoljno da možemo da odradimo svoj posao i da možemo da pružimo zdravstvenu zaštitu našem stanovništvu onakvu kakvu zaslužuje i za kakvu plaća.